Ja sam. Neka. Znači, za babi nisam rekao. Neću bre. Hvala, puno što ste učestvovali. Hoćemo da spremamo. Dobro, ne snimam. Pogure me malo, šta ti? Dobro došli. A to je vedno. Majstore, imam neka pitanja za vas. Govaj. Pitanja su o trudnoći i bebama. Čekaj. Ne zapinji. Dva baljka mi plomireći. Smešno? To dnevnice ide. Ja vas molim da se ozbiljni. Danas? Majstore, Molim. da li ste spremni da imate decu? Jes. Danas ćemo u našem kvizu proveriti koliko vi poznajete Žensko telo. Vivo, koliko imam godina? ko? Ovo je sjedno. Pa ja už nisam napunio. A ne, imam 35. Vivo, šta si? Da vidimo. Nema da me pitaš kad je prvi svjetski rat. U trudnoćima imate. Za prvi svjetski rat možda i znam. Kad beš ono u sredu beš. Možete da se ozbiljniš u moje misli. A ozbiljan. Ok. Čemo vidjeti kako ćete danas mogu vam. Majstore, prvo pitanje za vas je koliko nedelja traje puna trudnoća? Pa 9 mjeseci. Ja sam pitala u nedeljama. Puna trudnoća. Začuva. Koliko je 9 puta 4? Bio 6 konja. 36. Ne tako. Puna trudnoća traje 40 nedelja. Nije še neko vrat. Ali ima i neko se porodi pre vremena. Pa ja nisam to pitala. Nemoj molim te, to nije istina što si ti rekao. Neko se porodi u 8. mjesecu. Ne da čak odgovor. Sljedeće pitanje. Do druge nedelje bebinog života, koliko u prosjeku pelena beba promeni dnevno? Izmokri dnevno. Pa, 2-3. Pa ti ako budeš preslači, tako ćeš da preslačiš. Sjedi na musranu, tako? Ja nemam bebu. Pa nemamo ni mi, ja moramo da učimo. Evo, To sve zavisi isto od bebe. jasno. Ali 5-6 je tačno odgovor. Znači, 5-6? Da. Koliko prosječno... Mene će Boga mi 2-3 da kažem. Koliko prosječno novorođenče spava dnevno? Koliko sati? Pa on spava 3 sata pa se budi da jede pa spava opet 3 sata i tako. I koliko mu to dođe dnevno? A kaže ono spavaš ko beba na 3 sata. A koliko mu to dođe dnevno sve ukupno? Pa spava prašno skoro cijel dan. Reci neki broj da vidim tačno da je tačno. 8 sati. 6 ne tačno. A i to isto sve zavisi od bebe. Pa jest. U kojoj nedelji se može utvrditi pol bebe? Ja ću mu te odgovor, ja sam sve zaboravila. 3 mjeseca. Pa tu... oko 3 mjeseca, reci mi nedelju. Ako slušaš babe, U 12. nedelji. Može od 10, ali prihvatit ćemo vam ovaj odgovor. U bol sam, a? Reci ti meni, koje bi 3 namirnice trebalo izbjegavati u trudnoći? Ne znam. Pa lupi. Kao da. Recimo volim u Africi dosta izbjegavaju. Ovo nećemo mi to. Ajde, lupi. Pa zavisi sve šta trudnici ne prija. Ne mogu Ali sad, sve trudnice recimo, treba da izbjegavaju nešto, šta je to? alkohol, Dobro. cigarete, Dobro, namirnica ide. alkohol, recimo,
Majte, Idemo čitaš pitanje. Sljedeće. Kada mora da se uvede čvrsta hrana bebi? Pa to, posle, ovoga 6-7 mjeseci. Od 4. do 6. mjeseca zavisi. Da boriš kameru? Ne. Dobro. Ajde, prihvatit ćemo. Kako se nazivaju lažne kontrakcije? Dobro je. Brak. Molim? Ja sam htio da kažem pa potpuno drugo slovo. Hajde, reci ti, možda. Odgovor netačan. Možda drugačije prevodiš u Požarevcu. Možda šutiranje. Koliko centimetara treba grlić da bude otvoren da bi beba mogla da prođe? Dakle, 10. Znam ja sve, samo ovo mora da bude smešno i onda je to je lupo glupost. da. Tko bola žena najčešće pati u trudnoći? Koji deo tela? Ne. Glavu. Od čega žena ne može da spava? Naprimjer ja. Pa, ne znam kako. Malo pre sam ti rekla. Leđa. Sada jedno trik pitanje. Kada se žena porodi, posle koliko vremena ona počne normalno da se ponaša? Pa, normalno žena se odmah ovako ponaša. Ne točno dobro. Kako misliš normalno da se ponaša? Ja normalno se žena ponaša. Dođi da me posjetiš. Neka je to tamo mjesto. Pa ona da posjeti. Odgovor je šaljiv. Posle 3-4 sata. Bre, pa prvo si u onom, valjda, šta je ono? Kad izađe iz one anestezije. Kad je djeca ošla na fakultet. Kad djeca odu u Dubaj. U kojoj nedelji se ulazi u 9. mjesec trudnoće? Molim? Šta je čudno? U kojoj nedelji? Tu znam pred, ne znam. Pa dobro prođe da računaš. U 15. 15. 36. Koji je jedini deo tijela koji otpada od bebe prvih 10 dana? Ono, popučan vrbac. U kom mesecu se beba rotira glavom na dole, nogama na gore? Najčešće. Tamo negde pred krajem. Pa, lupi. Od 34. Rekla sam u kom mesecu. Ti mene zajebavaš, kad su nedelje, onda mjeseci. U 8. U 8. i pol. U 7. Ali dobro, zavisi od bebe. Ali neću ti priznati odgovor. Reci mi neki znak kada znaš da je porođaj počeo. Pukne. Koju? Ozbiljno. Bože. Tačno mi bude. Da li žena odgovara ako ubije nekog u trudnoći? On verovatno da odgovara. Ne znam da bi možda znao. Pitat ćemo Miki advokata. Sada je jedno veoma ozbiljno pitanje za sve nas, bitan je ovaj odgovor. Šta će kupiš našu bebi kad se roši? Kad beba poraste, sama će da mi kaže šta je. Ja nisam ti tako porasta. Ne znam, ćemo damo neki kači. Sljedeće pitanje. Koliko pa ćeš daš za babine? Znaš šta? Babine, to, kako se to zove? Pa... Za bebu. 500 €. Može, a? Sada? Sada? Sljedeće pitanje. Da li sam debela? Da li sam bila dosadna? A ti si uvijek dosadna. I posljednje pitanje, možda ne počuo. Posljednje pitanje, veoma bitno, je koliko će para da daš za bebu?
Znači, i za babe nije za večera. Nije završeno. Treba druga ruka da se kreće u redu. Hvala puno što ste učestvovali. Hoćemo da spremamo. Kako? Ajde. Ćao. Ma baby. Darili nam tebe, a? Eto, slabo ste mu odradili ovaj kviz. Majstore. Vidi, sad ćemo samo mi.